Da li kontragično, ali desilo se. U suštini ova knjiga je podsjećanje na to, na jedan određen način je i spomenik, ali da kažemo, za sve nas koji nismo bili u to vreme baš upućeni, iako su te vesti, kako malo prepričam sa gospodinom Vukadinovićem, nekad glas o nesreći mnogo brže ide nego glas o sreći. Pa se širilo to po narodu tada da su se udavili ljudi na nesretom tada našem tom lepom Dunavu minom, ali vidite, možda bude i tragičan. Sigurno da sve tri ove knjige samo pokazuju koliko može to objedinjavanje u jednom potezu, u crtežu i u liniju koju pravi onaj slikar. Naš poznati slikar, pokojni Dragan Lubada, je rekao sve je u liniji. Pa i naša Dobrila našla je tu liniju da ispriča suštinske puteve ovih pisateljica na svoj način. Naravno, one imaju svaka svoju priču. Zajedničko mi je što, eto, otišli su u Ameriku, u Kaliforniju i u druga mesta, gde su zasnovale i porodice i sećanja, naravno, povratak na uspomene, na mladost, na prve ljubavi, na igranke, na sve to. Ostalo je u njima nataloženo. Zapravo neke slike, te reminiscente, mi nosimo uvek ispod očnih kapaka, te crteže, oni su neizbrisani. Ja hoću da kažem još ovo, da, kao što je gospođa Dobrila Gajić, imamo mi dosta pisaca koji žive, ja ne volim tu reč, dijaspora, ali suštinski, ajde, ona je sada načela. Zapravo to su naši ljudi koji eto, žive negde u svijetu, koji jesu ispona sa tim novim, novom domovinom i starom domovinom. I oni daju, oni premošćavaju. Mi imamo dosta takvih pisaca, veoma značajnih za našu literaturu. U svakom slučaju, ovo što radi Dobrila zaslužuje pažnju, jer ona ukazuje evo, na jedan oblik stvaranja naših ljudi koji jesu, kako rekao, sećanja, uspomene, reminiscencije, evokacije, ali vraćaju nas sve zajedno u neko vreme kad smo i mi živeli, pa to prepoznajemo u njihovim pričama. Ja zahvaljujem i jedno i drugo i treće na ovom zemom ovom, sve vas pozdravljam i da se družimo uz ovakve knjige, koje nam sigurno su dragocene, ovo rečemo i dokumentarno, jer svaka od ovih knjiga jesu dokumenti određenih sudbina. Hvala vam. Hvala gospodinu Lajniću. Idemo sad da potrošimo muški deo ekipe. Nismo baš u toga happy, ali evo, ne znam da se čuje. Ne, ne, mora da te čuje. Kao što je ona tragedija na Dunavu 52. godine, nema nikakvog traga osim u sećanjima porodice i ondašnjim novinama koje su, ko zna gde završile u nekim bibliotekama i, ili na Đubrištu. Nije ostao, malo više, je to televizija. Pa... Nije ostao nikakav trag. Ne, ne, ne. Ako nije isključio, ne tako, sad duraš gore, e. Ja se čujem. Pa možda i bez ovoga isto. Ja čujem i ovoga. Na kome će sad? Probno. Ne. Čekaj. Ne treba da ga birati. Halo? Halo? Da, ne, pa čujemo se isto ovako. Je li isto i bez ovoga isto? Nije navikao. Je me bolje čujete sad? Ne, sad. Pronađen. Nažalost, gradske vlasti ni 50. godina ni 60. do dana današnje nisu nikakav spomenik ostavili
o toj tragediji koja se desila na Ušću, gde je 100 građana Beograda izgubilo život. Red je da možda današnje vlasti porazmisle da obeleže tu tragediju. U ono vreme takve tragedije su skrivane, jer to je bilo slika tog vremena, one su želeli da budu to zabora. Vidimo da je u ondašnjim vremenima zabeležena ta tragedija, da se to desilo kad most kralja Aleksandra, odnosno Branko most danas, nije radio jedno vreme i ljudi koji su išli tim brodovima preko Ušća i Zemuna, Novi Beograd tad nije postojao. Ti se čuješ? Čuješ. Gubi se neke konekcije. Oprostite, ovo se... Nije sad, no nije. Jesi? E, sad se čuješ. Ali ovde... Ja se nadam da će zvaničnici u gradu... Pa ne znam šta da radim, da pričamo o... Da će neko zabeležiti, ali Dobrila je zabeležila sudbine dve žene u Americi. I jednu i drugu je neka Oluja, da li politička, da li prava košava, odnela preko mora, preko Atlantika u neki novi svet. I Dobrila je majstor da te priče koje bi ostale nezabeležene sklopi u neke knjige. Jer knjige su i spomenik naših sudbina i svedočanstvo o vremenu. Nijedan izveštač iz Amerike, ekonomista, istoričar, nije napravio takvu sliku kao što su sudbine ove dve žene. Jedna je ostvarila američki san, iz njega se nije probudila. Druga se probudila i to buđenje bilo je bolno. Morala je da preživi prave životne drame daleko odavde i to je upravo Amerika, lice i naličje Amerike, gde je veoma mala razlika i granična ta linija između uspeha i neuspeha. I svaki uspeh može da dovede do prave porodične drame, do nečega što ni sanjao nije. Tako da naša junakinja Lana preživljava pravu dramu posle svetske ekonomske krize 2008. godine, ali to je jedna od takvih sudbina u Americi. Lili ima više sreće. Njena sudbina je drugčija, drugčije bila je da bi imala neke čvršće osnove na kojima je opstala. I Dobrila plete ove dve priče, on može da bude jedna knjiga kroz dve žene. Mi odavde, zahvaljujući hollywoodskim filmovima, zahvaljujući televiziji, smatramo da je Amerika raj na zemlji. I svi ljudi ovde misle o ovim nevoljama, ratovima, zaostalosti, samo da se dočepa Amerike čovek, tu njemu će sve da procveta. I imat će sreće u životu i sve će da mu ide najbolje, nešto bolje izgleda Amerika odavde nego kad čovjek ode tamo i pokuša da ostvari taj američki san. Neki su ga ostvarili, neki su posle američkog sna i propali, imali neku tragediju. Evo, i Lana u ovoj knjizi pokušava da ostane na nogama. Ona preživljava pravu dramu i na ilustracija ove knjige na naslovnoj strani je kanabis. Ovde je kanabis, iako se reklamira da je lekovito, da kanabisovo ulje leči, zvanično je zabranjeno. Iako sve zemlje u okruženju su legalizovale kanabis. Iako neki mnogi kuju snove da će od kanabisa se obogatiti, da će da procveta. Evo recimo, u sred ratova bila ideja da u Republici Srpskoj, gde je tamo
zaračeno da se gaji kanabis i da se prodaje po Evropi i da se od toga izdržava sirotinja. Sada Hrvatska, evo sad najnoviji listovi u Zagrebu, štampuje na naslovnoj strani cvet kanabisa i kažu to je budućnost Hrvatske. Nešto što se smatralo drogom, nešto što je bilo zabranjeno, što je laka droga, to sad izgleda kao lek. I mnogi lekovi su nastali upravo od zabranjenih supstanci. Mada dolaze na televiziju kod mene lekari, načelnici ovde u Pamuću da govore da je kanabis opasniji od bilo koje teške droge, da izaziva i veću zavisnost i da menja svest, ali postoje te životne drame koje je teško preživeti bez medikamenata i lana je tome pribegla da bi spasla vlastiti život. Lili je proživala život kako, školski život kako se zamišlja. Od Titove epohe koja je podrazumevala Beograd i letnju prestonicu koja je bila Rovinj. I ona je uspela da takav spokojan život sačuva i Americi. To je stvarno za divljenje. Ali njena borba nije bila laka. Teško obezbediti lagodan život. To je ideja. Ali za to se treba žrtvati. Ali bez Dobrile ovo bi bile dve privatne priče. Dobrila je uspela da od te dve sudbine napravi univerzalnu priču koja se čita kao svjedočanstvo našeg vremena. I u tome je njena veličina kao pisa. Ona je neviđeno radoznala. I u običnoj priči ona prepoznaje nešto univerzalno. I mnogi koji su ovde u Srbiji i su u Americi kroz priče ove dve žene mogu da čitaju i svoje sudbine. Jer u svakoj dobro napisanoj priči ima nešto što se može prepoznati, što kažeš, evo i meni se ovo desilo. I jako su to sudbine različite i u različitim zemljama, Amerika i Srbija, ni po čemu nisu ni slične, ni su blizu, ali ono ljudsko, to je nešto što prevazilazi okeane i granice i bogatstvo i siromaštvo. I mislim da je upravo to Olivera Dobrila prepoznala i kod Lili i kod Lane i zato je ova priča tako značajna i ko želi da upozna Ameriku, nek pročita ove dve knjige. Hvala. Idemo malo na Dobrilu. Hoće da se zadrži, da bude sve uvijek. Ne znam da li se probaj. Glasno. Čekaj, je to obavezna boja sam? Ovo je kaljina stara 30 godina. Ali ti si prema ovoj knjizi. Se slaže u moju knjigu. Slaže se s knjigu, pošto su u knjizi opisani kako se dobija SBD ulje, CBD ulje, kako se pravi kolači, kako se leči, kako se podiže moral, kako se dupka, kako se... Mene da gledaš, to je tvoj deo knjige. Sve što sam naučila, naučila sam od nje. Šta si ti znala o tome? Ništa? Ništa. Nikad ne bi ni pokušala da pišem tako nešto, da nisam naučila i da nisam videla od nje. A onda kad me je provela i kad me je pokazala koliko je ljudi spašeno, koliko je ljudi spasilo život, koliko ljudi koji umiru od raka, sa malom količinom tog CBD ulja stavio pod jezik i za 3 sekunde ovako nestaje bol. Kaže se u Kaliforniji, u Americi, za nas preko 55 godina CBD ulje i CBD i kanabis nije da budemo high, već da se osjećamo dobro. No, ja želim prvo da vas pozdravim sve.
da vam zahvalim što ste došli, a i ja također želim da kažem, I like to tell, thank you very much, my very good friend, my good and long time friend, Mike Pavlovich, who came here from America to be here with us and to for promotion this book. Also, thank you, our friend, Saul Gazer, who came here from Chicago and to meet us, and thank you for coming. We will talk, after this in English, but now we must to continue in Serbian. Thank you very much for coming here. Hvala i vama svima što ste došli i što ste prisutni ovdje. I šta ja da kažem, ja sam naučila kroz upoznajući Lanu, upoznala sam i sav sjaj i bedu droge. Ne samo droge marihuane. Ovdje je marihuana droga, tamo je marihuana for recreation and for medication. To se tako kaže. Kako se prevodi ovdje, ne znam. Ali se tamo... Dok sam prisustvovala to, ja sam se stalno borila, ja to neću da probam, Neću da probam dok ne budem moral da probam. Kad sam došla kući i kad sam počela čitati rukopis, ja sam vidjela sam neke stvari tri puta pisala, a to nisam uopšte primetila. Što znači da sam i ja bila haj dok sam pisala o tim stvarima. Dobrila, ti si je promijenila, ne da si probala, nego puna doza. Još nešto. Tamo sam naučila koliko je tamjana opasna i najopasnija droga koja dolazi iz srca. To je bilo sve od tamjana, a ne od... Sa tamjanom kaže, ko se jednom uradi, nikad se ne skida. Nemoj protiv crkve, da. Nije protiv crkve, tamjan upotrebljavaju sve religije svijeta. Svuda, tamjan dolazi iz Indije, od Smole, prema tome svi upotrebljavaju tamjan. Ako ga uzmete malo više, vi ste tako fino, mirni, a ako ga upotrebite još malo više, onda imate hiljade prelepi boja. E, to sam ja naučila od Dobrijeva. Stalno je palila tamo. Dobro, sad možemo na to da se šalimo koliko hoćemo. Glavno ono što ide kroz knjigu je uglavnom taj kanabis, kako se prave razne kreme, kako se prave jela, kako se koristi za bolest, za bolesti, kako se leče određene bolesti i kako je to u 30 zemalja u Americi potpuno priznato, a u 20 samo u medicinske svrhe. U Švajcarskoj, Holandiji i Europi to je dozvoljeno gdje još u Indiji i tim zemljama. Čak i u Albaniji. Da, to se smatra normalnim. Moj stav nije da to reklamiram i da o tome govorim, ali prolazeći kroz Srbiju ovih dana, tolika pusta polja, toliko neobrađene njive i tolika potreba za kanabisom u svijetu, možda bi mogla ovu zemlju da malo podigne ekonomski. Ja ne propagiram, ali ja samo uvek mislim i razmišljam o novom trendu u svijetu, što bi možda moglo ovoj zemlji da donese neki novitak i neki boljitak. Kako kaže moj prijatelj Slobodan Pavlović, treba zaposliti ovu našu omladinu, da ostaje ovdje i da ima dobre prihode. No, priča ide mnogo dublje. Ja sam, mnogo je važnija priča o Titaniku na Dunavu. Titanik na Dunavu je priča moje prijateljice, koju sam upoznala pre mnogo godina i koja je dolazila kod mene i uvijek mi je govorila kako je ona izgubila svog tatu kad je imala 20 dana. Tada je njen tata stradao u najvećoj brodolomskoj nesreći i kako je ona celog života bila siroče. Jedan dan kad me je pozvala da idem u Wisconsin i da budem njen gost, ja sam
i odvela me u njenu kuću, smestila me u ogromnoj kući, u deo kuće za goste. Ja sam zaspala i kad sam se probudila, ja sam mislila da sam ja na nebu, među zvezdama. Samo zvezde i oblaci iznad mene. Pomisli da sam u trenutku na mom bazenu, na 40. spratu gde živim, ali to li, da li nisam, ja sam na nekom mekom velikom prostoru. I tako sam ja mislila da sam umrla, dok nisam shvatila da Ljilja nad gostinskom sobom ima stakleni plafon i da gosti kad se probude vide zvezde i oblake. Inače, ona stanuje u veoma skupoj kući, neće da kaže koliko, ne, rekla mi nemoj da kažeš koliko to košta, ali reci da ja plaćam 160.000 poreza i ako ne platim 3 meseca poreza, ovdje je moja kuća. To je Amerika, možeš da imaš veliki novac, ali je nek, ako ne plaćaš ti državi ono što je državno, ti možeš da izgubiš sve. I kaže ona da bi trebalo da se nešto obeleži u, u ovoj zemlji na mestu gde je taj brod potonuo. Nikada niko nije govorio, postoje samo nekoliko tekstova koje su objavljeni za sve ove godine i ništa nema, čak nema ni imena poginuli, a to je bilo oko 103 do 130 putnika je poginulo, između njih i njen tata koji je tada imao 28 godina i ona bi želela da to nešto pokrene i da sagradi neki spomenik, ali kaže kako, kome da se obrati? Meni ne može, ne znam ni ja. Ja kažem, pa hajde napišemo knjigu, pa kad napišemo knjigu onda ćemo da promovišemo, pa ćemo pričamo na novinama, televiziji, pa će neko da nas čuje, pa će neko da da neki predlog, pa možda će se naći neko mesto za neku ploču, možda će ta policija izvući iz arhiva imena svih poginulih, da se stave na neko mesto gde su ljudi stradali. A možda od tih koji su stradali imaju neke svoje potomke, pa će se možda i oni javiti. Uvek kad se nešto napiše i o čemu se govori, to se napravi. Nešto se dogodi. Mi ne znamo šta će sljedeće da se dogodi. Mi ne znamo, naš cilj je krajnji da se podigne spomenik. Ali mi idemo tim putem i mi ne znamo šta ćemo i koga ćemo sresti na tom putu i šta će se iz svega toga proizvesti. Eto, Ljilja je tu sa nama. Ljilja je, ne da svijem da kažem sad, šta je po zanimanju i koje sve diplome ima i priznanje u Americi, ali je veoma obrazovana. Njen muž je stigao do najviših vrhova američkog biznisa. Ovdje se naravno o tome sad nikad ne govori, ali ona i uz podršku ove zemlje bi mogla da napravi, a evo sada i uz pomoć gospodina Pavlovića koji je uvek spreman da napravi biste ili spomenike, i pošto on ima mnogo obeleženih spomenika, možda smo baš došli na pravo mesto da ostvarimo Ljiljin san. I ko zna šta će biti, možete knjigu da pročitate, možete svi koji znate nešto da mi pošaljete mail ili na Facebook da mi nešto dopunite, jer verovatno će ova knjiga morati da ima i dopunjeno izdanje. A knjiga o Lani, je... Ona se samo kaže šlepa. Ona je, šta je, od šamiranja do milionerke, do velikih uspeha, do velikih uspeha u biznisu, do onoga što sam ja prvo naučila od gospodina Pavlovića. Ti ako ne posluješ na liniji legalno ili nelegalno, ti nikad u ovoj zemlji ne možeš ništa da postigneš. I ti moraš da znaš tačnu liniju gdje je granica između legalnog i ilegalnog i da dobiješ novac. Koristeći to što sam naučila pre 20 godina od gospodina Pavlovića i što mi je bilo čudno, sad mi je Lana mnogo toga pojasnila, jer ona je završila kurs za real estate i počela se bavi nekretninama i postala milionerka. Koliko ste imali mesečno? 500.000, milion dolara mesečno. Primanja od realiste, kockali u Las Vegas, koliko si imala mesečno? Pa dobro, aj sad, možda me neko sluša pa treba platiti taksu. Da, ali jedno, ne, sad ne možda platiš taksu kad ti je država uzela sve. Prema tome,
u Americi, pa, možeš da imaš sve, sve i sve da izgubiš. A nije uzelo sve tebe, nije uzelo. Pa nešto, nije na ovom imenu više. Ti si ostala, zahvaljujući svojoj dobroj energiji, svojim poznavanjem i završenom koleđu o kanabisu, ostala si zdrava i živa. Nažalost, zbog tog stresa, njen muž je stradao od masivnog srčanog udara u 51. godini i ova knjiga je posvećena Neši, njenoj velikoj ljubavi i njenom životnom saputniku. I on je zbog tog stresa, kad je sve izgubio, dobio srčani udar i stradao. Lana ima dva sina, veoma uspešna, ja sam imala čast da ih upoznam i da boravim kod Lane dva puta u Kaliforniji, jednom je ona bila kod mene u Čikagu i ja sam joj rekla da tu svoju tugu nekako treba da ispriča, da sve to što je muči, to sve što ima u sebi i kaže, da to sve napiše, jer samo oslobađanjem toga što nas muči možemo da budemo ponovo slobodni i da ponovo ustanemo i da ponovo stvaramo nešto. I jednog dana je Lana pozvala telefonom, bio je to početak februara i rekla: ja ti kupujem kartu, hoćeš 25., 27., 28. ili 1. mart da dođeš kod mene da pišemo knjigu. Ja sam rekla 28. februar. I eto, ja sam otišla tamo, Lana je pričala priču, ja sam pisala i nastala je knjiga Krenji prema meni, koja je u stvari pesma koju je njen muž pevao njoj u posljednjim danima i posljednjim mjesecima svog života. Pa, da vas ne, kako se kaže, da ne pričam mnogo, naravno ja mogu da odgovaram na sva pitanja jer knjige znam na pamet i šta u njima piše, ali da vas mnogo ne gnjavim da bude kratko i tako sažeto, ali naravno moja poenta je bila da onaj ko hoće da koristi kanabis u svoje lekovite svrhe, da u knjizi može i da pročita sve recepte i gajenje i način primjene i sve. Ja sam samo zapisivala i učila od nje i od onih koji su bili oko mene. Ja ono što sam videla i naučila, ja sam to prenala u knjizi. Hvala vam. Trenutno što čujemo naše književne pridošlice, da tako kažem, ove dame, ja moram da malo iznesim priču od kanabisa. Kod Lane imamo slojevito ispričan, u fragmentima naravno, život koji ima jednu nostalgičnu crtu, o čemu je govorio gospodin Andrić. Ona voli život. Voli ljude. Voli ludog čovjeka s kojim živi i kome se posvetila, voli decu, voli prijatelje i saznajemo porodične priče. To su pravi krugovi porodičnih priča od familije sa jedne strane, familije sa druge strane, pa prijatelji, pa njihove familije, pa još bočne priče. To je prava jedna galerija likova i ima jedan kvalitet poseban, književni kvalitet. On apsolutno otvoreno priča o sitnici, beznačajnoj i najstrašnijoj. To je jedan literarni dar koji treba da neguje i koji je ovdje isporila. Nema, bez pardona, ona kaže šta je i kako je. I pa ko se ljuti, nek čita knjigu brže, ako čitaju oni koji su u knjizi dodirnuti. Međutim, ima jedan vitalizam i vera u porodicu i ljubav, što ovu knjigu apsolutno drži. Naravno, nešto smo čuli i o modernskom životu Beograda i posebno interesantna ta priča što je gospodin Marić pomenuo, oko Rovinja, čovjek uzme 38 placeva, tako već, i dovede ljude da okupiraju tamo, da naprave turizam, takozvani.
i da se Beograđani druže i osjećaju kao da su na svom moru. Bilo pa prošlo, šta da kažemo. Naravno, lep trenutak je kada ona u jednom času vodi svoje dete, da prvi put vidi Rovinj i da osjeti nešto od onoga. Naravno, deca nikad naravno, i ne treba da budu naše kopije. Oni imaju svoj svet i svoje vreme u kojem žive. I naravno svoj ćud. Mi se trudimo da sakrimo svoj ćud, a deca od toga ne beže. Tako da se i tu vidi jedna mala generacijska priča. Naravno, porodična priča također je ne samo ta očeva linija, nego uopšte i ona, kako bih rekao, grana priču jednom je familija njene majke Robina sa te strane, pa očeva linija i ona fino pravi razlike u karakteru tih ljudi, znači jednu mentalitetsku razliku i karakternu hvata i naravno njena je legitimna želja da to stvarno bude zabeleženo, jer nije samo Oluja. Kako nepromišljene obuke, recimo da se recimo motor parni koji je bio tu težak kao tuč, odjednom izmesti i stavi se električni i normalno da će to da se prevrne kad Oluja krene. I umjesto da recimo pođe u pola dva brod Niš, on pođe u 1,7, jer je 50 ljudi, 30 do 50, ja sam pažljivo čitao isječke iz novina, je bilo ispod palube. Znači, nepregled ljudi je već previše ljudi tu, svaki brodić bi se ustao u promjenu motora i naravno, ima još jedna priča, kad se dođe do Ratnog ostrva, tu su vadili pesak, pa je bilo i vrtloženje. Sasvim dovoljno da se i ljudska odgovornost uključi u priču. Nisu oni zbog masnih kolača sakrili priču gde je oko 130 ljudi izginulo. I to strašnih priča ima. Čovjek vuče kroz vodu sa sobom jedno dete i kad vidim da nije spasio svog sina nego tuđe, umre. Doživi šok i umre. To su neverovatne tragedije i zato je ova inicijativa da se časno obeleži ta tragedija, da se kaže šta je bilo, da se postavi neko obeležje, ono što je rekao Dobrilo, da rođaci, prijatelji, potomci dođu da se sabiraju, da se okupljaju tu i da svom bolu daju odušak. Tako da je ova knjiga dragocena i u tom smislu kao jedan javni apel, a to je česta ideja Dobrilin knjiga da nešto da pokrene, preokrene. Takva je od prvih književnih početaka, a uvijek je volela da tuđu priču uzme skoro kao svoju. Ajde, devojke, da vas čujemo malo. Pa znači, Štilje. Evo, ja ću vrlo kratko da kažem. Ja kada smo počeli da govorimo, moram da kažem o Rovinju. Jer stvarno, Rovinj je za mene nešto što kao Beograd. Rovinj je stvarno nešto, a može sad samo primetiš. Vi će da ti ja držim, ajde. Eto, bolje sad, čuje se. Pa mora da se čuje. To sam htjela da kažem za Rovinj. Ja sam stvarno odrasla u Rovinju preko leta i kao isto u Beogradu dok smo živjeli. Moje ceo život, nismo otišli za Ameriku. Moram da napomenem baš jednom prilikom pre dve godine vodila sam sina u Rovinj i trebali smo da odemo na brod koji ide za Veneciju ujutru i bilo je odjednom nevreme i svi smo turisti pokisali da smo došli do broda i onda su nam javili da su otkazali put i da brod ne može da ide i ja sam naravno se setila odmah tatem te nesreće i kažem evo vidite kako ipak može da se spreči nešto. Mislim, ne mora da znači da bi se nešto desilo i da je taj brod ipak krenuo, ali nikad ne znači. I tako da
Da, drugo sam htjela da kažem da ovaj, tu prazninu koju sam imala celog života sada osjećam odjednom, zahvaljujući Dobrili i vama, ja se tako sada osjećam ispunjeno. Da. Teško je izraziti se osjećanje kada osjećate, a teško je u ovim momentima reći možda sutra će biti mnogo lakše. I eto, ovo je stvarno za mene stvarno jedan veliki događaj koji ne može stvarno da se objasni, nego jedno veliko hvala. Ja sam jako srećena što sam ovdje danas sa vama i što smo podelili ovaj moment i ovu istoriju života na tom Dunavu. I ja sam baš dala čitulju za 60. godina, ne samo za moj tata, nego za sve nastradale u politici. Memoriju i rekla sam da ću, dok sam živa, da će u mom srcu da i dalje, da oni svi da višem. Možeš, ali nemoj da brdaš mikrofonom i da mašeš. Ako mašeš, što ćutaš? Ja prvo hoću da se zahvalim mojoj familiji što je došla večeras i mojim prijateljima, mojim kumovima i da me podrže u svemu ovome. Želja mi je bila da napišem ovu knjigu i stvarno puno sam volao za ovog muža i izgubila sam ga. To je moj telefon i možda moj. Da je to mnogo pogodilo i moje sinove kada se to desilo, ali u svemu tome napravila sam priču u stvari od dvoje neustrašivih ljudi koji su krenuli za Ameriku i moj muž je ovdje imao problema sa policijom, a u Americi je radio sa policijom. Bio je mlad i tad su neke stvari bile moderne da se rade. Kad sam rekla jednom penzionisanom policajcu, on se samo nasmejao, i inače i on je tu, on je bili prijatelj. Znao je moga muža, znao je sve te inspektore, ali to je bilo neko ludo vreme i najlakše vreme našeg života. I kada je droga počela da dolazi u Beograd, tada je u stvari moj muž i napustio Beograd. Da nije bilo toga, on je meni uvijek govorio ja da sam ostao u Srbiji ili bi bio 2 metra ispod zemlje. I to je živa istina. Ali, s druge strane, ja sam se zaljubila u njega kad smo imali 14 godina. On je bio izuzetno zgodan i lepo izgledao. I to je ljubav mog života, bez obzira šta je on radio, ja sam njega uvijek volao. Što on bio luđi, ja sam ga još više volao i stalno sam ga izvlačila iz nekih problema. Ali on je hteo da primeni zakon Srbije u Americi, što je apsolutno nemoguće, kao kad bi ja sad došla ovde i htela da primenim zakon Amerike u Srbiji, kad mi se zaglavila noga u autobusu i mnogo me je to bolelo. Sada sam u Americi, ja bih mogla da ih tužim i da dobijem novac. Kad sam to rekla u autobusu, bolje da ćutim ili da me neko prebije. To je tako. I ima dosta stvari pozitivnih i negativnih što se tiče Amerike. Ja sam imala srećan život i mnogo sam lepo živela. Živela sam iznad proseka. Neki ljudi neke stvari neće doživjeti ceo život i tako se tešim bez svog muža. Imam 2 predivna sina, vole Srbiju. Nemanja je trenirao fudbal i non stop je nosio onu Srbija kapu i svi su ga poštovali zbog toga. Čak je i kad je studirao napravio film, njegov film je počeo sa pesmom Tamo daleko i brat njegov stariji koji dolazi ovdje jer se oženio sa našom devojkom, snimio mu je put, koji seoski put, i tako mu počinje film sa time.
i film, i u tom filmu ispred crkve naše, a razgovara sa svojom bakom kad će da dođe kući na srpskom i prevodi se na engleskom jeziku. Eto, to je to. Knjiga je interesanta, sva što se tu dešavalo nama, tako neobične neke situacije koje smo doživjeli. Ja mislim da sve ono što može nekom da se desi u Americi, se desilo meni. Interesantno je, ako hoćete da pročitate, bit ćete fascinirani. Hvala još jednom. Uzmite u obzir ono što ste čuli kod Marića prepodne. Primite zdravo za gotovo sve što ste čuli za ovim stolom. Vi koji ste došli do knjiga, devojke će to potpisivati, da se vi i one bolje osjećate. Ništa, želimo da ove knjige budu čitane i naravno da se, ako Bog da, da se služe i ženošću i daje, a poslužit ćemo se, čim se vi umorite. Treba stati kad je najlepše, jer smo se primakli tom trenutku, svi smo govorili. Da damo mogućnost da svako pita šta hoće zbog toga... Ne svako, nego neko ko ima da pita. Da odgovara na neko pitanje. Jer namerno smo skratili, ja mogu da pričam do ujutru, nikad se kraja, to Marić zna. Pričali smo po 9 sati bez prestanka. Da, 3 puta po 3 sati. Da li ima jedno pitanje sa leve strane? Tako da... Pitajte slobodno. Da, možemo da... Ajde, Jelena, pitaj nešto. Eto sad tu ispred vrata se prodaju, pošto knjige ovde je zabranjeno da se dele, mora da se prodaju, a novac će biti upućen tamo gdje treba. A ispred vrata se knjige prodaju zato što prošli put na promociji moje knjige Marije Maja došlo je do tuče i do... Evo knjige sada došla, da. I udruženje je zabranilo da se knjige dele, nego da onaj ko želi knjigu da mora da kupi i da ne mogu da dođu svi i da se ovdje tuku zbog knjiga, ali pića i kolača ima i rakije ima za sve, mogu da budu svi posloženi. Da, i molim da se ostaviti da se pokupi. Ništa, koktel razgovor je završen, možete da... Ne, nismo još čuli ni jedno pitanje. Evo jedno pitanje molim. Ova vaša namera da obeležite ovo stradanje veliko, dakle, ovo je pre toliko godina, da kažete, molim vas, očito, da nema dovoljno činjenica, nema dovoljno činjenica, posjećenju uvijeka od strane države. Nema nikakvog, mi čak i nismo ni znali, ja sam s Marićem pre ovoga razgovarala, kako ćemo, koga ćemo da pitamo, ko to treba da da dozvolu, ko to treba da odredi mesto, kako to treba da izgleda, ima li da dobijemo neku inicijativu. Knjiga je napisana da bi podstakla neka razmišljenja, jer ja nisam ta koja može da odnese ploču na tole Megdan i da je stavi, to niko od nas ne može, ili na Nebojšinu kulu, ili gdje su ti stradali. Onda od policije Marić je dao ideju da se iz arhiva policije tadašnje nađu imena svih ti poginuli. Nije stvar da on obilaži ime njenog oca, jer on ima spomenik na groblju. Stvar je da se obeleže svi, cijela grupa, ta tragedija koja se dogodila, žrtve tog brodoloma. I da dođemo do nekih odgovora na teme, a kad imamo odgovore, kad imamo cenu, kad imamo dozvole, kad imamo nešto, pa naći ćemo načine, naći ćemo i novce da to isfinansiramo. Ima li još pitanja? Pa, jel imaju sva ta imena koji treba da se... Nemamo. To mora se nađe u arhivama. Jer oni su to za bašure. Treba se napravi jedan tim koji će da radi i da pripremi step by step koji treba, znači, prvo jedan step, pa drugi, pa treći, pa tako da ide. Prvi step je knjiga
da se dogodilo. Dobre. Ne, i to je bilo i zaboravljeno, to se više niko nije razgovarao, to niko nije ni znao. Neko mora početi da rade. Bez rada nema uspjeha. Pa naravno, evo, počeli smo. Počeli smo, ali daj da vidimo, da se izabere odbor koji će da stvarno počne da kaže gdje treba ići, šta treba da. Pa Marić je rekao od policije da da imena, od Vesića nekog koji treba da da sa vas.